tukaj ľudia barát nešto poveke od običaja alpinizma. Treba da napravim jedna sporedbena snimka. Da, za Udrinski. Tamo, znaš kaj možda napravim snimku, da se treba snimiti. Stani, napajat na plečke, da ve šta što se gleda. To na zvonku. Nije samo za to, nego rančive, celiot ambijenti, ostalo. Znaš. Slobodnega Jazeta! Okej! Građo, slobodno! Gotovo?